Dragi Darko, je. Sunce sija, dan je lijep, nema više bure. Vidim da si se malo prošetao sa svojom kćerkicom. Ma išli do dućana malo za ručak i... Ma i za sutra i preko sutra malo. Reci mi, je li ti šta potrebno da ti ljudi još pomognu i šta bi bilo potrebito? Da, ne znam šta bi ti ja rekao na to, ti znaš kakav sam ja po tom pitanju. Znam, ja ali... Ne volim iskati i tražiti... Ali uvijek ima dobrih ljudi koji ti žele pomoći. Evo, Slovenac iz Dervente ti šalje 200 eura. Slovenac iz Dervente, da. Nije onaj Slovenac iz Slovenije. Onaj će doći sutra. E, pozdravi ih i jednog i drugog. E, pozdravi ih ti, evo. Hvala. Šta ti kažem, evo sad iznenadio si me. Nisam snadao, zateko si nas u prolazu. Da, da. Dobro, Darkina. A ništa, evo. Želim ti ugodan dan. Da znaš, da, hvala ti. Da bi bilo i vrijeme više. Ovo je bilo zadnjih 20 dana, Bože sačuvaj. Da. Ja na operaciji, ona, velim ti, bolesna. Djeca isto su bila lila. Tako da je bilo malo napeto ovih 10 dana. Nadam se da će biti bolje sad. Želimo ti ugodan dan, tebi i svim tvojim klincima i sretno. I tebi također i još jedan veliki pozdrav. Može. Ekipi. Može, pa. Pozdrav. Dobar dan. Dobar dan.